Dobrodošli u završnu epizodu serijala AI kao prodajna mašina. Danas pravimo najvažniji korak, prelazak u ulogu vlasnika sistema. Vaša sloboda počinje tamo gde prestaje vaša nezamenljivost. Uspeh ne sme da vas zarobi. Više klijenata ne mora da znači više haosa. Sloboda dolazi kada sistem preuzme teret. Sistem mora da radi za vas. Da li imate biznis ili sistem koji vas oslobađa? Rešenje je hijerarhija širenja. Prvi korak je automatizacija, drugi korak je analitika, treći korak je delegiranje. Jasni sistemi donose kontrolu. Sistem donosi premium klijente. Znanje postaje alat za rast. AI i ljudi rade zajedno. Vreme se oslobađa. Vi upravljate sistemom, ne radite u njemu. Alati podržavaju sistem, napravite prvi korak, dokumentujte svoj proces, delegirajte pametno, rast postaje prirodan, novi nivo počinje sada. Transformacija je moguća, krenite u izgradnju sistema koji radi za vas. Dragi moji, stigli smo do kraja ovog 7. serijala, verujem da ste znanja koja ste ovde u ovom serijalu primenili, da ona već vam donose rezultate. Ako još uvek niste, pozivam vas da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal, da lajkujete ovaj video, da pogledate kompletan serijal ako još uvek niste i da budete sa mnom u sledećem 8. serijalu jer pripremam jako dobre stvari za vas. Ako još uvek niste, možete da poručite moj priručnik koji se nalazi u prvom pinovanom komentaru na ovom videu. Hvala vam što me pratite, vidimo se u sledećem serijalu, pozdrav svima!